Možemo već da kažemo da je neka naša mala tradicija, već je treća godina za redom kako radimo ovu akciju. I mislim da gimnazijalci dobro reaguju na ovakve neke akcije, s obzirom da je malo drugačija vrsta pomoći, ne dajemo novac, već mislim da svako može da učestvuje, jer svako može od kuće da ponese neko voće ili povrće. I da, mislim da su veći deo doneli bar po nešto i dosta i profesora je donelo. Svo ovo voće i povrće posle ćete proslediti narodnoj kuhinji? Da, u saradnji sa Crvenim krstom radimo i oni će to sve dati narodnoj kuhinji i nadamo se da će im pomogne, bar malo. Ovde vidim ima i voće, podjednako koliko i povrća, da li ste nešto tipski išli po preporuci Crvenog krsta ili ko šta ima? Ne, baš je bilo ko šta ima. Neki su davali novac pa smo tog novca kupovali šta mislimo da najpotrebnije. Uglavnom mislim da ima više povrća jer je to nešto što možemo više da se iskoristi u svakodnevnoj ishrani. Da li je teško organizovati ovo i koliko vam treba da pripremite jednu ovakvu akciju ovako ispred učeničkog parlamenta? Pa, s obzirom da je već treća godina, već imamo neku rutinu po kojoj radimo. Naravno, nismo pripremali sami, pripremali smo zajedno sa profesorkom biologije. Ali trebalo nam jednu nedelju dana da sve spremimo, da ukrašavamo, da pravimo plakate i... Uglavnom, zato što nam je rutinski, pa nije toliko teško, ali dosta dece je učestvovalo u ovome i nije bilo ni lako.